Velika mi je čast da sam ponovo u matematičkoj gimnaziji i da imam priliku da vam pričam o nečemu što je, ajde da kažem, jedna vrlo nedavna stvar o kojoj smem da pričam. Radio sam na ovoj temi već nekoliko godina, ali je tema koja je bila, ono, u 6-7 godina koliko sam se bavio veštačkom inteligencijom, ovo je verovatno bila najzabavnija tema na kojoj sam imao priliku da radim. Pričat ćemo, kao što piše na slajdu, o veštačkoj inteligenciji za fudbal. Malo ćemo pričati o tome kako možemo da iskočimo izvan domena fudbala i da neke od ovih ideja primenimo za generalno inteligentne sisteme. Ali ono o čemu ćemo najviše pričati o tome, pričat ćemo malo o dinamici ove igre, kako možemo napraviti sisteme koji se inteligentno ponašaju u takvom okruženju i na kraju krajeva kako ja recimo mogu pomoću svog znanja računarstva i informatike da se dovedem u jednu ovakvu poziciju. Zajedno sa ekipom iz DeepMinda koji smo razvijeli ovaj sistem, smo imali priliku da posetimo Anfield, terene fudbalskog kluba Liverpool sa kojim smo sarađivali na ovu temu. Ako neko od vas podržava neki drugi klub u Engleskoj, izvinjavam se. I imali smo priliku zaista da saznamo od sportskih direktora, od trenera i od cele ekipe tamo koja se bavi strategijom kako ove naše metode zaista mogu na značajan način da utiču na fudbalsku strategiju i na način na koji se fudbal igra u budućnosti. Što je meni barem recimo nešto jako zabavno, jer kada sam bio mali stalno sam voleo da sedim na fotelji i da gledam utakmice. To mi je uvijek bilo interesantno. I uvijek sam imao neke ideje kako bi smo mogli da utičemo na strategiju i drago mi je bilo da neke od tih ideja su se zapravo pokazale kao zanimljive. Ali šta zapravo mislimo pod veštačka inteligencija za fudbal? Pa hajde malo da razmislimo šta jedan fudbalski trener mora da radi. Znači, verovatno ovakva neka slika vam je manje više u glavi. Znači, treneri i jedan ceo tim trenera sarađuju sa timom, gledaju kakve strategije i taktike tim igra i traže načine na koji ta strategija može da se učini boljom, da povećamo verovatnoću da postignemo gol, da smanjimo verovatnoću da ne primimo gol. I to je jedna, možda to ne deluje tako na početku, ali to je jedno vrlo analitičko zanimanje. Znači, potrebno je analizirati šablone u tome kako se igrači ponašaju i kako na najbolji način uticati na njih. Ima i veliki aspekt psihologije u tome. I šta bi onda jedna veštačka inteligencija tu mogla da radi? Pa to je onda jedan sistem koji na sličan način posmatra strategije i donosi odluke o tome šta bi taktički trebalo da se promeni ili šta se taktički trenutno nalazi u jednoj fudbalskoj strategiji. I to je recimo znači neki sistem koji uzima u obzir različite vrste podataka o fudbalskoj utakmici. Dakle, recimo podatke o tome gde se koji igrač nalazi, preko senzora kojim se nalaze u dresovima, video snimci, audio snimci i možda čak transkripti od komentatora. Znači, sve su ti različiti podaci, slika, tekst i tako dalje, koji mogu da se koriste u jednom sistemu koji vam kazuje gde se koji igrač nalazi, kako se oni taktički ponašaju, šta bi možda trebalo drugačije da uradimo. Barem to bi u idealnom slučaju radio jedan taktički asistent veštačke inteligencije. I sad, imalo bi smisla malo samo da razmislimo o tome zašto bi valjalo da upotrebimo veštačku inteligenciju i da je primenimo na fudbal na ovaj način. Pa, kao što verovatno znate, ukoliko ste gledali utakmice neki put, fudbal je jedna vrlo dinamična i izazovna igra za analizu. Ima dosta komplikovanih šablona koje igrači moraju stalno da prate da bi uspešno izvršili neku taktiku. I često, da li će taktika biti uspešna, zavisi od mnogo faktora koji mi ne možemo jako lako da izmerimo. Znači, ljudska psihologija, kako se neko osjeća u ovom trenutku, da li je neko umoran, da li pada kiša ili tako nešto. Sve te stvari mogu da utiču na složen način, da li ćemo mi imati šut, da li će biti gola ili tako dalje. I čak i ako je neko stručnjak za fudbal i bavi se ovim trenerskim poslom profesionalno, jako je teško pronaći sve te zavisnosti koje donose do uspeha ili neuspeha, a još teže je onda uzeti te zavisnosti i pratiti ih preko 22 igrača paralelno. To je jako teško za jednog čoveka da se snađe. I tu veštačka inteligencija se pojavljuje kao jedan vrlo prirodan asistent, jer veštačka inteligencija je u suštini, ako niste ranije upoznati sa tim terminom, je metodologija koja iz velike količine podataka uspeva da pronađe zakonitosti i da onda primeni te zakonitosti na novim podacima i da donošenju odluka. I ovo je upravo situacija u kojoj se nalazimo u fudbalu. Imamo dosta podataka sa vrlo složenim interakcijama između igrača i baš bi nam dobro došao jedan sistem koji može da posmatra veliku količinu tih podataka i da nađe neke zakonitosti u tim podacima. Veštačka inteligencija je tu onda baš dobar kandidat.
A možemo da postavimo i obrnuto pitanje zašto bi nama koji se bavimo veštačkom inteligencijom fudbal bio interesantan? Pa osim koliko želite da učinite da vaš omiljeni klub ima bolji rezultat, sa stanovišta rada u veštačkoj inteligenciji, korišćenje fudbala kao platforme nam daje jedan bezbedan i kontrolisan test koliko su dobre naše metode. Znači, mi unutar fudbala možemo da pravimo neke akcije, da menjamo ljudske strategije, da vidimo kako ljudi reaguju na te strategije, bez rizika da se sad neko povredi ili da dođe do neke štete ili tako dalje. U najgorem slučaju neko će da primi gol, što nije toliko velika šteta. Dok u mnogim drugim oblastima veštačka inteligencija, ako napravimo pogrešnu odluku, može da dođe do daleko veće štete. Tako da fudbal nam daje jedno vrlo bezbedno okruženje, koje je i dalje realno okruženje, gde imamo ljudsku psihologiju koja je uključena, imamo više ljudi koje u isto vreme interaguju i možda nije uopšte iznenađenje, fudbal je jedan domen gde jako mnogo različitih grana nauke interaguje i zajedno funkcioniše. Tu imate recimo računarski vid, znači razmišljanje šta se tačno nalazi unutar neke slike, imate teoriju igara, znači ako imamo nekoliko igrača koji zajedno igraju igru, kako možemo da razmišljamo o tim kapacitetima u toj igri i na kraju i neke elementi statistike. Dakle, imamo mnogo, mnogo podataka, da li možemo da zaključimo nešto iz te ogromne količine podataka, šta se dešava. I takođe imamo jednu vrlo jasnu metriku koju možemo da pratimo napredak. Možemo da vidimo da li je naš tim na vrhu tabele ili nije. Znači, jedan način na koji možemo pratiti da li su naše strateške ideje zaista dobre ili nisu dobre. Nadam se da sam vam ovim pokazao da ima smisla ne samo da veštačka inteligencija prodre malo u fudbal, nego i obrnuta priča da fudbal bude dobra platforma za razvijanje veštačke inteligencije. Što smo mi videli u kompaniji Google DeepMind nekoliko godina unazad i to nas je dovelo da započnemo saradnju sa jednim od najboljih fudbalskih klubova na svetu, fudbalskim klubom Liverpool. I ja ću vam ovde samo pokazati jedan kratak istorijat naše saradnje. Ovde danas ću vam pričati najviše o našem najnovijem radu, ali pre tog rada mi smo nekoliko godina radili na tehnikama koje su usko povezane sa ovim asistentima o kojima sam vam sada pričao. Saradnja je krenula otprilike 2019-2020. I ovo je na ovom slajdu takođe, ako vas zanima da pročitate malo više o tome kako se saradnja razvijala, bit će dosta interesantnih pointera i linkova ako želite dalje da čitate. U 2019-2020. Smo objavili naš prvi rad sa Liverpoolom, ja tada još uvek nisam bio član ove ekipe. Taj rad se zvao Game Plan i to je manje bio rad gde smo mi zapravo uradili neki sistem ili radili neki naučni rad, nego više pregled šta sve postoji iz veštačke inteligencije za fudbal, zašto bi fudbal profitirao od veštačke inteligencije. Dakle, mnogo motivišućih primjera gde bi sve ovakvi sistemi mogli da se primene. U suštini, ovo što sam vam pričao na početku predavanja je jedna vrlo sažeta verzija ovog naučnog rada ovde, koji ima jedno 50 strana. Znači, ako želite malo više da naučite o tome zašto i gde bi sve mogli da koristimo ove sisteme i kakvi su izazovi, ovaj rad je jedan jako dobar način da se pročita, da se to nauči. I u ovom periodu 2019-2020. prvi put je ekipa iz DeepMinda posetila Liverpool i ovde su imali priliku da učestvuju na jednoj utakmici Premier lige kao gledalci. 2021. smo onda uzeli sve te ideje koje smo sakupili i krenuli da ih malo šire promovišemo. I ukoliko vas zanima, recimo, da sa nekim drugim podelite kako se veštačka inteligencija može primeniti u fudbalu, možda dve stvari koje su najveći produkt koji je izašao 2021. Napisana je jedna knjiga, AI for Sports, od strane nekih od naših saradnika, gde se bukvalno opisuje kako veštačka inteligencija može pomoći u sportu. Ako više volite podcaste od knjiga i naučnih radova, toplo preporučujem DeepMind the Podcast. To je jedna velika serija podcast emisija sa Hanom Fry, koja je jedna od najboljih komunikatora nauke u Velikoj Britaniji. I u svakoj epizodi ovog podcasta ona istražuje jedan različiti način kako veštačka inteligencija može da utiče na čovečanstvo. I jedna cela epizoda, epizoda 7 u sezoni 2, je posvećena primjeni veštačke inteligencije u fudbalu i na jedan jako pristupačan način za širu publiku približava ove tehnike. Tako da, ako posle ovog predavanja hoćete nekome da kažete, ako hoćeš da vidiš kako funkcioniše veštačka inteligencija u fudbalu, ovaj podcast je možda najbolje mesto za početak. Kada smo malo uspeli da raširimo reč i da motivišemo zašto bi ovo imalo smisla da se radi,
krenuli smo onda sa Liverpoolom zapravo da razvijamo neke sisteme koji bi mogli da pomognu trenerima u različitim zadacima. I jedan prvi takav rad koji smo objavili u Scientific Reports, koji je časopis iz grupe Nature, Graph Imputer rad, koji pokušava da definiše jedan konkretan sistem, znači jedan konkretan prototip koji ilustruje kako se veštačka inteligencija može koristiti da automatizujemo nešto unutar fudbalskih taktika i njihovih analiza. I Graph Imputer rad, ja mislim, najbolje ga je predstaviti slikom. Znači, sad ću vam pokazati kako taj rad funkcioniše. Graph Imputer je rad koji pokušava da predvidi gde se pomeraju igrači koji trenutno nisu u vidnom polju kamere. Kao što znate, fudbalsku utakmicu trenutno snima jedna kamera i to onda se pokazuje na vašem televizoru ili na YouTube-u ako gledate prenos. I nisu svi igrači stalno u kameri. Znači, za neke igrače trenutno, ako pratite video, ne znate gde se nalaze. Barem nije to očigledno. E sad, neke lige vam daju pristup podacima, znači neki igrači bukvalno imaju senzore na dresovima i onda može da se prati gde se nalaze igrači, čak i ako nisu u vidnom polju kamere. Međutim, šta ako, recimo, vas interesuje da kupite nekog igrača iz neke južnoameričke lige koja nema takvu tehnologiju? Vi biste, da biste mogli fino da pratite tog igrača, ne možete samo gledajući film da pratite tog igrača, jer kamera ne prati tog igrača stalno. Vi morate da uzmete skauta i da ga pošaljete u Južnu Ameriku, što košta dosta para i zahteva dosta resursa, da on onda posmatra tu utakmicu i analizira kako se igrač pomera. E, ako imamo jedan ovakav sistem koji može da prati igrače van kamere i da predvidi otprilike gde bi se oni nalazili kada nisu u pogledu kamere, sada odjednom više ne morate da trošite te resurse i vaš scout ne mora da leti za Južnu Ameriku da bi video kako neki igrač igra. Dakle, ovo je i naš sistem je bio sposoban da predvidi kako se kreću igrači van kamere sa vrlo velikom tačnošću, vrlo mali stepen greške. Tako da je ovaj sistem već dostigao neki nivo korisnosti gde bi mogao da se koristi kao zamena za bukvalno slanje skauta da posmatraju utakmicu. Ali opet, ovo je jedan vrlo ograničen sistem i možete da tvrdite, pošto je fudbal opet jako dinamična igra, mnogo igrača treba da se prati, pogotovo ako su van kamere, možete da imate neku sumnju kako bi ovo zaista praktično moglo da se primeni. Ovo je samo bio prvi primer da pokažemo da je to u suštini izvodljivo. Ali taj rezultat nas je onda doveo u 2023. gde smo zapravo pre nekoliko meseci objavili naš rad Tactic AI, koji je prvi kompletan sistem za strategiziranje u fudbalu. Znači, ovo više nije samo sistem koji predviđa nešto konkretno vezano za fudbalsku situaciju, nego i sistem koji može da daje konkretne sugestije trenerima. Dakle, naš sistem Tactic AI, možete vidjeti, ja sam jedan od prvih autora na ovom radu, zajedno sa Jeff Wangom i Danielom Hennessom. Naš sistem je sposoban da odgovori na pitanje šta će se desiti, znači imamo prediktivne modele koji predviđaju ko će da primi loptu, da li će biti šuta i tako dalje. Onda možemo također, naš sistem je sposoban da odgovara na pitanja kad se već nešto desilo, šta se zapravo desilo. Da li možemo da nađemo slične situacije iz prošlosti gde se slična akcija ponovila. Znači, da li možemo da imamo pronalaženje sličnih situacija. I možda najvažniji deo o kome ćemo pričati danas, kako mogu da promenim situaciju da bi se desio neki ishod. Znači, kako da pozicioniram igrače da imam veću šansu za šut, veću šansu za gol i tako dalje. Znači, to je usmereno generisanje. Generišemo naše igrače, njihove pozicije, ili menjamo njihove pozicije na blag način, da oni onda imaju veće šanse da postignu gol ili da odbrane situaciju. Ovaj rad je naravno opet napravljen uz blisku saradnju sa ekipom iz Liverpoola i danas ću vam prezentovati neke od naših rezultata. Ali ono što je jako važno reći, znači svi ovi prethodni sistemi, svi prethodni radovi su bili ili neka motivišuća priča ili neki konkretan jedan sistem koji je mogao da predvidi jednu stvar vezanu za fudbalsku utakmicu. Tactic AI je potpun sistem veštačke inteligencije koji daje korisne taktičke sugestije trenerima. Znači, prvi put imamo jedan potpun sistem koji zapravo može da, ne samo da kaže treneru šta se desilo, nego i da predloži šta bi mogli drugačije da uradimo. Sad, naš prvi i glavni zahtjev je da napravimo nešto što je korisno. Znači, nije nam cilj da objavimo neki cool naučni rad, nego nam je ideja da ovo zapravo bude nešto što će Liverpool teti da koristi. I sad, kako možemo da napravimo sistem koji daje taktičke sugestije, a da one zapravo budu korisne?
Pa, kao što smo rekli do sada, verovatno već znate, fudbal je jako dinamičan sport, jako je težak da na njega utičete. Znači, vi čak i ako imate sistem koji vam u realnom vremenu analizira fudbalsku utakmicu i kaže, ok, ovaj igrač je malo zaspao, treba da ga motivišemo, ili treba neku drugu taktiku da probamo, pa ukoliko trener sada krene da se dere preko celog terena i da im kaže, e, menjajte strategiju da bude ovako, ovaj ovde, onaj onde, lakše će mu zbuniti igrače nego bilo šta drugo. Tako da praviti sugestije u realnom vremenu, uživo, je zapravo jako teško. I zapravo ne očekujemo da će to biti najbolji način na koji možemo da utičemo na ekipu. Srećom za nas, fudbal je pun takozvanih prekida igre, gde se igra efektivno zamrzava. I ovde imate priliku da vidite jedan standardan prekid igre, to je korner udarac, udarac iz ugla, gde je Liverpool uspešno postigao gol protiv Arsenala. I ovde je igra efektivno zamrznuta i ovde možda imamo malo veću šansu da strateški utičemo na to šta se dešava. Ono što je zanimljivo jeste da, koliko vas ovde je gledalo ili čitalo Moneyball? Da li ima ljudi koji su... Ok, znači ima vas, nije da niko nije video. Ko nije video, preporučujem, jako zabavan film i jako poučan, gde su koristili statistiku da naprave najbolji mogući tim za bejsbol sa vrlo malim resursima i taj tim je otišao u play-off bejsbola te godine. I baš iz ovog razloga, znači razloga da su prekidi igre najbolji način da se na nešto utiče, je razlog zašto je statistika u Moneyballu toliko dobro radila. Jer u bejsbolu svaka akcija je prekid igre. Znači uvek imate jednog koji baca loptu, jednog koji udara loptu, svi ostali igrači stoje u mestu. Tako da tu najviše možete da utičete statistikom, jer jako mnogo puta je igra zamrznuta. U fudbalu imate samo određene situacije kada je to moguće. E sad, kakve prekide igre imamo u fudbalu? Imamo, kao što verovatno znate, penale, lopte sa strane, slobodne udarce i kornere. I sad, nisam vam slučajno pokazao korner u onoj animaciji ranije, jer korner je zapravo idealan kandidat za ono što hoćemo da uradimo. Korneri se dešavaju relativno često, na svakoj utakmici imate 10 kornera. Uvek se dešavaju iz iste pozicije, tako da sa stanovišta statistike nemate tu varijabilnost, uvek je šut, uvek je udarac iz iste pozicije. I dozvoljavaju momentalan gol, kao što ste sada videli, iz prvog kontakta Liverpool je uspeo da da gol Arsenalu iz onog kornera. Tako da, česti iz iste pozicije i zapravo uticaj na kornere može momentalno da nam da šansu za gol ili šansu da odbranimo isti. I strategije za kornere se možda baš iz ovog razloga, da se igrači ne bi zbunili i da bi bili maksimalno taktički nastrojeni, barem u ovim top klubovima, strategije za kornere se odlučuju pre utakmice. Znači, timovi odlučuju kako će da izvedu udarce iz ugla pre nego što utakmica uopšte počne, da bi igrači odmah znali šta tačno treba da rade. I zbog svega ovoga, da bi naš sistem davao sugestije koje su zapravo trenerima korisne i imaju najveću šansu da pozitivno ili utiču na ishod utakmice, učinili smo ga namerno da bude sistem koji analizira kornere. Znači, fokusirat ćemo se samo na kornere u ostatku ovog predavanja. E sad, sada kada smo zaključili, ok, modelirat ćemo fudbalsku utakmicu, predviđat ćemo nešto oko njih i fokusirat ćemo se na korner situacije, sada možemo malo pričati o tome koji modeli su korišćeni da bismo analizirali fudbalske utakmice. I ovde nam ulazi naš prvi matematički model u veštačkoj inteligenciji, grafovska neuralna mreža. To je model u čijem razvijanju sam ja učestvovao dugi niz godina i ovde zapravo, kada sam rekao u naslovu predavanja, malo ćemo pričati i šire od fudbala. Grafovske neuralne mreže su sistemi koji se dosta primenjuju u mnogim granama nauke, industrije i izvan fudbala. Kao što im ime kaže, grafovska neuralna mreža je sistem koji uzima podatke koji su specificirani nad grafovima, znači neregularnim strukturama. Zašto je ovo važno? Većina uspeha veštačke inteligencije za koje ste možda čuli su nad slikama ili nedavno nad tekstom, ako koristite sisteme poput Barda ili ChatGPT-a ili nešto slično. To su sve jako lepo strukturirani podaci. Znači, tekst je jednodimenzionalna sekvenca podataka, slika je dvodimenzionalna sekvenca podataka, ali većina podataka koja nam zapravo dolazi iz prirode, znači zaista podaci koje bismo želeli da procesiramo, retko se organizuju tako lepo dvodimenzionalnu strukturu. Jako često su strukture neregularne, imaju dosta začkoljica. I za takve netrivialne strukture grafovi su uglavnom aproksimacija koju želimo da koristimo. Znači, čvorovi koji su uvezani ivicama. I
Ja sam lično imao priliku da u nekoliko navrata pokažem kako određeni problemi u stvarnom svetu i u apstraktnom svetu mogu da se predstave grafovima. I možda dva najvažnija projekta na kojima sam radio u ovom pogledu, možete ih vidjeti na ovom slajdu. Prvi projekat je Google Maps. Ja se nadam da su mnogi od vas ili koristili Google Maps ili koristili neki servis koji zavisi od predviđanja Google Mapsa. Recimo, mnogi servisi za dostavu hrane ili dolazak vozila koristi Google Maps u pozadini da vam kaže kada će vam stići vozilo, kada će vam stići hrana. Ovo je sistem koji koriste milijardi ljudi svaki dan. I jedna od stvari koju vam Google Mape kažu kada ih pitate hoću da odem od A do B je ovo predviđanje vremena putovanja. Ovde konkretno 44 minuta. Znači, vreme koje vam je potrebno da putujete od A do B, to vreme je jako važno u predviđanju jer vam pomaže na koji način da isplanirate dan, a takođe i Google pomaže da vam servira od svih mogućih puteva koji vode od A do B, koji su putevi zapravo najefikasniji. Tako da treba nam sistem koji za neki put može da predviđa koliko vremena će trebati da se taj put pređe i kao što možete zamisliti, putnička mreža je jedan graf. Znači, svaka raskrsnica je čvor u grafu, svaki put je ivica koja povezuje dve raskrsnice i mi smo unutar DeepMinda pokrenuli jednu grafovsku neuralnu mrežu na tim putničkim grafovima da predviđa koliko će sekundi, minuta biti potrebno da se svaki delić puta pređe. I taj sistem, kada je pušten u upotrebu, zato što je direktno koristio grafovsku strukturu problema i direktno koristio način na koji se vozila kreću u saobraćaju istorijski, uspeo je daleko bolje od Google-ovog prethodnog sistema da preduhitri neke situacije koje nisu momentalno vidljive. Znači, vi ako posmatrate saobraćaj u trenutnom trenutku, možete da se ubedite da ćete jako brzo stići do vaše lokacije, ali ukoliko je, recimo, skoro 5 popodne, vi u suštini znate da će uskoro da bude saobraćajni špic i možda sada ne vidite gužvu, ali za 5 minuta će biti gužva. Prethodni Google-ov sistem nije bio u mogućnosti takve stvari da predvidi, naš sistem jeste. I kada smo ga pustili prvo u određenom broju gradova u svetu, u nekim od tih gradova smo poboljšali predviđanja Google Mapsa relativno za do 50%. Šta to znači? Za svaki drugi put gde je prethodni Google-ov sistem dao jako loš odgovor, naš sistem je dao dobar odgovor. Znači, prepolovili smo stopu grešaka koju sistem pravi, u nekim gradovima, pogotovo poput Sidneja, Tajčunga i nekoliko gradova u Indiji. A ono što mi je jako veliko zadovoljstvo je što je taj sistem sada pušten svuda u svetu. Znači, u Beogradu, ako smo, pitate u Beogradu Google Mape kako da odemo od A do B, vreme putovanja će vam biti servirano sistemom koji smo mi razvili. Tako da ako nešto ne šaka kako treba, ako ne radi, možete meni da se obratite, slobodno rešit ćemo to nekako. Druga stvar koju sam radio, koja je možda od interesovanja više za matematičku gimnaziju, je naš rad koji je objavljen na naslovnoj strani časopisa Nature, gde smo pomogli matematičarima da naprave progres, da dokažu teoreme i da postave tvrđenja na oblastima matematike gde nisu mogli da naprave nikakav progres 50 godina. Zašto nisu mogli da naprave progres 50 godina? Pa, okej, da vam malo to ilustrujem. Matematičari u ovim oblastima, teorija čvorova i teorija reprezentacija, su pokušavali da nađu neku teoremu koja povezuje neke grafove sa nekim polinomima. Ali šta je problem? Vi da biste povezali graf i polinom, morate napraviti neku formulu koja povezuje strukturu grafa sa koeficijentima polinoma za svaki mogući ulaz. Ali ti grafovi su postajali mnogo, mnogo, mnogo komplikovani, vrlo komplikovani sa desetinama hiljada čvorova pre nego što taj polinom uopšte dobije drugi stepen. Tako da je jako teško, iako smo mi mogli računarima da generišemo te parove grafova i polinoma, jako je bilo teško jednom matematičaru da gleda u te grafove i da pronađe šta se tu dešava. Ma koliko on bio ekspert, previše je 10.000 čvorova pratiti u glavi i razumeti šta se tu dešava. Tu je opet na scenu stupila grafovska veštačka inteligencija, sistem koji sam velikim delom i ja razvio, je posmatrao strukturu tog grafa i na osnovu strukture predviđao koeficijente polinoma i onda smo matematičarima rekli koji podgrafovi, znači koji čvorovi i ivice su verovatno bili najvažniji za ovo predviđanje statistički i onda smo matematičarima pokazali te grafove. E sad, ti grafovi nisu bili tačni, znači to nije bilo baš ono što nam treba, ali daleko je lakše posmatrati šumovit graf od 15 čvorova nego posmatrati graf od 10.000. Tako da unutar tih 15 čvorova, iako je bilo dosta šuma, naši matematički saradnici su uspeli da pronađu strukturu koja je bitna i na osnovu te strukture oni su onda otišli i sami dokazali sve te teoreme koje su trebali da dokažu.
I uticaj našeg rada je prepoznao i časopis Nature, koji je najprestižniji svetski časopis za nauku, i stavio je naš rad AI Guided Intuition na naslovnu stranu u decembru 2021. Tako da, nadam se da vam je ovo dalo bar neku inspiraciju, ako vas kojim slučajem fudbal ne interesuje toliko, ali ako vas interesuje matematika ili vas interesuju realni problemi koji dotiču milijarde ljudi, da svakako se posvetite grafovima, grafovi će biti jako važni za sve ove oblasti. A u fudbalu su grafovi takođe jako važni, jel te, igrači imaju neke sinergije jedni između drugih, i neki igrači vole međusobno da se dodaju, neki igrači ne vole, neki igrači sa suparničkih timova se jako dobro međusobno brane, nekad jedan igrač nadjača drugog. To su sve povezanosti između igrača u dva tima, tako da možemo koristiti grafove kao jedan jako prirodan način da modeliramo te sinergije. I šta to u suštini onda znači? Recimo sada da uzmemo, pokazat ću vam gomilu ovih fudbalskih situacija koji su ovde nacrtani sa određenim igračima kao čvorovima. Ovde sam namerno uzeo samo 6 igrača, a ne 22, da bi bilo lakše da se nacrtam. Ovih 6 igrača, svako od njih postaje jedan čvor u grafu i u svaki od čvorova ubacimo neke atribute koji opisuju to igrača. Njegova visina, njegova masa, gde se nalazi na terenu, koliko brzo se kreće itd. Na svakoj ivici ovog grafa možemo dati neke atribute poput da li su dva igrača u istom timu, da li su u suparničkom timu, koliko je rastojanje između njih itd. I onda koristimo te grafovske neuralne mreže da ažuriramo ova ulazna obeležja i da svakog igrača predstavimo nekim višedimenzionalnim vektorom H. I način na koji računamo taj vektor je tako što uzmemo sva obeležja susednih igrača u grafu i na osnovu toga prelazimo iz tog ulaznog prostora u taj višedimenzioni prostor, i onda kad izračunamo te reprezentacije igrača, te vektore za svakog igrača, možemo te vektore onda koristiti da predviđamo različite stvari vezane za fudbalsku utakmicu. I sad, ove sam već napomenuo kakve stvari možemo pakovati u ove grafove, ali evo, na primer, na nivou celog grafa možemo pakovati gde se nalaze stative domaćih i gostujućih igrača, koje je trenutno vreme, koji je trenutni rezultat, sve te stvari utiču na ljudsku psihologiju. Na čvorove možemo ubaciti koje su pozicije igrača, njihove brzine, visine, težine, posed lopte, i na ivicama možemo staviti da li su igrači saigrači ili protivnici. A onda možemo definisati zadatke na gotovo svim nivoima tog grafa. Možemo previjeti da li će se desiti šut, to je klasifikacija celog grafa. Možemo previjeti ko će da primi loptu nakon kornera, to je klasifikacija čvora, znači detektujemo koji čvor je primalac. Možemo previjeti gde će igrači da se nalaze, koliko brzo će se kretati u budućnosti, to je isto čvorna predikcija. E sad, ono što je jako važno, što je nama bio veliki izazov u domenu fudbala, a što se retko kada dešava kada recimo učite mrežu nad tekstom, jeste da nismo baš imali mnogo dobrih podataka. Kao što možda znate, ne možemo imati dobar sistem veštačke inteligencije bez dobrih podataka. Većina ovih top sistema trenutno, poput Barda i sličnih, se treniraju na trilionskim podacima teksta sa interneta. Dok jedan fudbalski klub igra samo oko 100 igara svake sezone. Tako da nemamo toliko mnogo podataka koje možemo da iskoristimo. Ovde nam u pomoć pristiže geometrija. Dakle, ponovo, kako matematika može da nam pomogne da izradimo bolje modele. Konkretno, jedna metoda o kojoj trenutno pišem knjigu, zove se geometrijsko duboko učenje, gde teramo naše modele ne samo da nam daju odgovor, nego da nam daju odgovor na način koji ne zavisi od različitih simetrija fudbalskog terena. Dakle, ako mi transformišemo teren na neki način koji ne menja strategiju, želeli bismo da naša mreža da isti izlaz za sve te različite ulaze. Šta pod ovim mislim? Pretpostavimo da ovde imamo jedan korner situaciju, znači evo ga, fudbalski teren, 22 igrača na terenu sa njihovim atributima. Jedna stvar koju možemo da uradimo na terenu, možemo da ga vertikalno i horizontalno reflektujemo, i to znači da leva strana postane desna strana ili da napadajući tim postane odbrambeni tim. To su sa stanovišta fudbalske taktike simetrije. Znači možemo te stvari da uradimo, ta 4 različita pogleda. Evo ovde možete, ne znam koliko se lako vidi, ali možete ili da ništa ne uradite sa terenom, možete ga horizontalno obrnuti, možete ga vertikalno obrnuti, a možete ga i horizontalno i vertikalno obrnuti. To su 4 različite transformacije. I želeli bismo da naša mreža za sva ova 4 ulaza da isti izlaz. I nadam se da razumete kako, ako naša mreža ima takav uslov,
da će ona da zahteva manje podataka nego ako nema taj uslov, jer smo automatski rekli da mreža za svaki primer koji imamo mora da se ponaša isto na 4 dodatna primera. Znači, automatski smanjujemo naš prostor podataka za faktor 4. I nakon što imamo ta 4 pogleda, pošaljemo ih sva 4 u naš Tactic AI sistem, koji računa reprezentacije različitih igrača, i na osnovu ta 4 pogleda onda predviđa za sva 4 odjednom ko će najverovatnije da primi loptu, ko je receiver, da li će se desiti šut i možda najinteresantnije, kako možemo promeniti pozicije igrača da bismo imali veću ili manju verovatnoću šuta. Pitanje? Odlično pitanje, uvek dobijam to pitanje. I ja sam imao isto razmišljanje kada smo pričali sa Liverpoolom. Možda ovo vam možda dođe kao iznenađenje, ali ljudi koji rade u Liverpoolovom data timu su fizičari i astrofizičari. Znači, ljudi koji imaju sa Cambridgea i Harvarda doktorate iz fizike, ali prosto vole fudbal ljudi, tako da su odlučili tamo da rade. I oni su nama rekli, oni razumeju te simetrije čak i više nego mi, jer u fizici svuda imate simetrije. Oni su nam rekli da tačno je da možda u 1950. i 60. godina bi ovo bila jedna jako važna razlika, ali u modernom fudbalu, u najvišim rangovima fudbala, se svi danas, sva krila se uče da igraju na obe strane. Tako da sa stanovišta treninga nema velike razlike da li je neko na levom krilu ili na desnom krilu. To su nam oni rekli, ja ih držim za reč. Ako je neko iz Liverpoola to rekao, oni sigurno znaju bolje nego ja. Ali da, jako dobro pitanje. Imali smo isto to razmišljanje. E sad, da vam malo ilustrujem kako izgleda to generisanje, znači predviđanje razlika u položajima igrača i njihovim brzinama, tako da povećamo ili smanjimo verovatnoću šuta. Da bi vam to ilustrovao, hajmo da posmatramo ovaj jedan korner. U ovom korneru, koji se zaista desio u Premier Ligi, desio se šut. Znači, napadački tim je uspeo da šutne na gol. I mi smo sada pitali naš sistem da predloži nekim odbrambenim igračima malo da se pozicioniraju drugačije da bi se smanjila verovatnoća šuta. Ovde sam namerno označio ove tri oblasti crvenom bojom da biste se fokusirali na njih. Sad kad vam pokažem, te oblasti su sada žute i možete, nadam se, primetiti da su ova tri odbrambena igrača u plavoj boji promenili malo poziciju i promenili u kom smeru idu. Da bi ili lakše blokirali napadača ili lakše pratili napadača. Ili, ako posmatrate odbrambenog igrača oko napadača 4, taj igrač je potpuno stajao u mestu i nije radio ništa u originalnom korneru. Sada se zapravo kreće daleko bliže svom napadaču i trči malo ka njemu. Ove crne linije inače su brzina. Znači, što je duža linija, to se igrač brže kreće u momentu šutiranja kornera. I, znači, Tactic AI u ovom slučaju je napravio jasne, lokalne savete defanzivnom timu da bi smanjili verovatnoću šuta koju taj sistem predviđa. I ta menja takođe imaju efekat i u predviđanju primaoca. Znači, ovde smo označili 4 napadača brojima 1, 2, 3 i 4. Nakon što napravimo ovu promenu u pozicijama odbrambenih igrača, odjednom verovatnoća da napadač 1 primi loptu daleko skače, a verovatnoća da napadači 2, 3 i 4 prime loptu opadaju. Što je jako interesantno, napadač 1 se nalazi skroz izvan zone opasnosti, tako da samim tim smo i motivisali ovim promenama sistem da kaže crveni tim sada ima daleko manje šanse da uspešno ubaci loptu u zonu gde je opasno, nego da je čak više verovatno možda da ih da dobaci loptu napadaču 1. E sad, mi smo napravili jedan takav sistem koji je sposoban da predviđa ko je primalac kornera, da li će biti šut, kako da menjamo pozicije igrača. Kao i svaki put kad napravimo sistem veštačke inteligencije, moramo da ocenimo koliko je tačan taj sistem, koliko često pravi greške. Pa evo, na ovom slajdu ću vam pokazati neke od tih rezultata. Sistem od top 3 primalaca koje preporuči pogodit će pravog primalaca otprilike 80% puta. Znači, ovo je po meni sasvim razumna tačnost, vidjet ćemo uskoro da ni ljudi nisu mnogo tačniji od ovoga, jer fudbal je jako dinamična igra, ne možemo lako previjeti samo na osnovu kornera pre udaranja lopte, gde će tačno lopta da završi i ko će tačno da je udari, ali eto, top 3 najverovatnija primalaca, to bude tačno otprilike 78% puta. Predviđanje šuta,
ima F1 skoro od 0,64, to je slično kao tačnost, samo je malo podešena metrika da bi lakše uzela u obzir što su podaci nebalansirani. Ima daleko više situacija bez šuta nego sa šutem. Vrednost od 64% nije toliko velika, ali nadam se da možete razumeti da predvidjeti da li će šut da se desi je jako komplikovana stvar koja zavisi od mnogo stvari koje mi u ovaj model ne ubacujemo. I da bismo proverili da li model uspešno menja pozicije napadača i odbranbenih igrača, možemo vidjeti ako podešavamo odbranu da smanjimo verovatnoću šuta, uspevamo da je smanjimo sa 75 na 69% u proseku, u situacijama gde se šut zaista desio. A možemo i da podešavamo napadača da se šut desi, time dižemo prosečnu verovatnoću na situacijama gde se šut nije desio sa 18% na 31%. I ono što je isto jako važno, pošto naš sistem, jel te, arbitrarno pozicioniše napadače i odbrambene igrače, postaje se pitanje da li naš sistem generiše realne situacije, nego da li samo generiše nešto što nema šanse da se desilo. Pa možemo pitati sistem mašinskog učenja da li može da prepozna koji korneri su realni, koji korneri su generisani, i taj sistem nije baš mnogo tačan, imamo preciznost oko 53%. Tako da, barem sa stanovišta ovih kvantitativnih brojki, imamo sistem koji postiže ovakve performanse. Međutim, sada, ajde zaboravimo sve ovo što sam vam sad pokazao. Znači, ove brojke, bar po meni, uopšte nisu važne za ono što hoću da vam pokažem. Zašto nisu? Zapamtite, želimo da napravimo sistem koji je zapravo koristan za trenere. Znači, ne sistem koji ima sad ove performanse, ovaj procenat ovde, ovaj procenat onde, nego želimo da ocenimo kako će ljudi da se ponašaju kada koriste ovaj sistem. A u kontekstu fudbala mnoga od ovih predviđanja mogu da zavise od toga da li je neko umoran, da li je ljudska psihologija ovakva ili onakva, tako da ne možemo sad da očekujemo, nikad ne možemo očekivati 100% tačnost, na primjer, to je bilo nerealno, to je bilo potpuno nerealno. Tako da bismo zaista ocenili koliko je ovaj sistem koristan, napravili smo studiju sa ekspertima i ovo je deo koji mi je bio najinteresantniji jer smo okupili 5 stručnjaka iz Liverpoola, video asistente, trenere, golmana, pomoćne trenere i naučnike za podatke i pokazali smo im šta naš sistem proizvodi i postavili smo im pitanja koje ocenjuju koliko je ovaj sistem zaista koristan. Tokom dugačke studije koja je trajala 2-3 meseca pokazali smo im preko 300 kornera koji su bili i stvarni iz Premier lige i generisani u strane našeg sistema. I pitali smo ih da nam ocene neke stvari tu. I sve rezultate koje ćete sada vidjeti od ovog trenutka nadalje su generisani iz ocena ovih stručnjaka iz Liverpoola. Da vidimo šta kažu stručnjaci. Pre svega, napomenuo sam da čini se kao da ne možemo razlikovati stvarne kornere od generisanih kornera i kad smo pitali ljude da detektuju koji korneri su stvarni, koji korneri imaju taktičke sugestije, nisu znali da razluče ta dva kornera. Dali su, kao što možete vidjeti, gotovo identične srednje ocene realizma kornerima koji su realni i koji su generisani. Tako da ljudski eksperti iz Liverpoola ne mogu da prepoznaju kad im je korner stvaran, kad je generisan. To je jako dobro, jer kao što smo rekli, želimo da naš sistem ne generiše nerealne strategije. Onda smo ih pitali, čisto da vidimo koliko je naš sistem ono, u kontekstu zaista tačan, da predvide ko je primalac, znači ko je najverovatnije primalac određenog kornera. Ljudski stručnjaci su predvideli sa top 3 tačnošću 79% situacija ko je primalac. Ako se sećate, pokazao sam na prethodnom slajdu da taktike ja ima tačnost od 78%, tako da manje više je tačnost ista. A takođe možete primetiti, pošto pitali smo ih da kažu ko je primalac i u realnim kornerima i u kornerima koji su generisani, znači korneri koji su sugestije, gde je naš model rekao ko je primalac, i tu je tačnost isto bila 78% otprilike. Tako da nema neke velike razlike u ljudskom načinu da rezonujemo o pravim situacijama i o generisanim situacijama. Odnosno, stručnjaci ne umeju da razlikuju taktike i sugestije od pravih kornera i stručnjaci previđaju primaoce otprilike jednako dobro kao taktike i. Ovo je bila dobra prva provera da naš sistem radi posao kako treba. Zatim, pričali smo o tome kako ovaj sistem stavlja naše igrače u jedan visokodimenzionalni prostor. Mi onda možemo da iskoristimo taj prostor da proučavamo koji korneri su slični. Znači, recimo, ako smo ovde vizualizovali, ovo je dvodimenzionalna projekcija svih igrača u svim kornerima u Premier ligi, tako kako ih naš sistem doživljava,
možemo očekivati da ako su dva seta igrača jako blizu u ovom prostoru, da možemo primetiti neke šeme koje se ponavljaju između ta dva kornera. Znači, ovde možete, baš smo ih označili, detektovati određene stvari koje su identične u ova dva kornera, koje su se oba desila u Premier Ligi. I desilo se, naš sistem ih je stavio blizu, znači naš sistem je prepoznao da su taktički slični. A isto tako možemo da očekujemo da ako su dva vektora jako daleko u ovom prostoru, da su to korneri koji nemaju veze jedan sa drugim. Konkretno ovde jedan ima unutrašnji udarac, jedan ima spoljašnji udarac. Te dve stvari se generalno u fudbalu smatraju značajno različite. I šta je onda sad pitanje? Da li možemo da upotrebimo naš sistem da pronalazimo slične kornere? To je još jedna stvar koju treneri stalno moraju da rade. Znači, na osnovu nekog kornera da predvide koji su najsličniji, koji su prethodno desili, da bi mogli da analiziraju kako neki tim reaguje, kako se neki tim ponaša, da bolje predvidimo njihovu strategiju pre utakmice. Prvo smo probali da vidimo koliko često možemo naći sličan korner ako gledamo samo sirova obeležja. Znači, tražimo korner gde su igrači najbliži u 2D prostoru, ulaznom korneru. Kada tako nešto pokažemo trenerima, oni u 33% slučajeva kažu da je to korisno. A kad im pokažemo korner koji je sličan na osnovu našeg sistema, oni u 63% slučajeva kažu da im je to korisno. Tako da je ovo značajno poboljšanje prosečne korisnosti našeg sistema u odnosu na sirove koordinate. I takođe, postoji veliki nivo saglasnosti između stručnjaka. Znači, ovo nije samo prosek gde je neko bio jako zadovoljan, neko vrlo nezadovoljan, nego su svi bili podjednako zadovoljni. Znači, između stručnjaka imamo veliku saglasnost na ovim testovima. Šta ovo znači? Stručnjaci više ocenjuju kornere koje pronalazi naš sistem boljim nego sisteme sirovih obeležja i u velikoj meri se slažu oko njihovih ocena. Sada dolazimo do konačnog dela i meni možda najinteresantnijeg. Možemo koristiti taktike AI kao generativnog asistenta koji predlaže taktike za trenere. I pokazali smo trenerima jedan korner koji je realan, jedan korner koji je generisan. Nismo im rekli koji je koji i pitali smo ih u kojoj situaciji je odbrambeni tim u boljem položaju. I dali smo plus jedan ako poboljšava situaciju naše predloze, minus jedan ako ih čine gorom i nula ako ne vide nikakvu razliku. Tako da skor koji možemo dobiti je negdje između plus jedan i minus jedan u proseku. U proseku naši eksperti iz Liverpoola su dali prosečnu ocenu 0,7. Što je poprilično visoka ocena kad se uproseči preko 300 kornera i 5 ljudi koji su pregledali te kornere. Ali ono što je možda još interesantnije, ako gledamo, pošto nisu se uvek svi složili koji su korneri dobri, koji nisu dobri sa stanovišta poboljšanja, ako uzmemo koliko ima kornera gde je srednja ocena, da se ono većina stručnjaka složila da je dobar, da su dobre preporuke, tih kornera ima 90%. Znači, u 90% situacija naš sistem je zapravo predložio nešto korisno, a već smo u prethodnom eksperimentu pokazali da ne možemo da ih razlikujemo od pravih situacija. I opet, vrlo visoka saglasnost između stručnjaka. Znači, ovo nije da je jedan stručnjak bio mnogo zadovoljan, jedan bio mnogo nezadovoljan, u proseku su se mnogo usaglasili u svojim predviđanjima i ocenama. Ovo su sve statistički testovi koje smo mogli da pokrenemo. Znači, ovo je možda najvažniji rezultat. Stručnjaci ocenjuju sugestije taktike AI sistema boljim od početnih situacija u 90% slučajeva. I opet, u velikoj meri se slažu oko njihovih ocena. Ovo nije prosek, nego je baš veliki nivo slaganja. I sad opet, ovo su samo brojke. Hajde da vam pokažem neke konkretne situacije gde se baš svih pet stručnjaka složilo ova situacija je baš dobra. I možete vidjeti, igrači koji su označeni u žutom bojom sa desne strane su igrači za koji su se treneri baš složili. Ovi igrači su u mnogo boljoj poziciji nego u samom korneru. I evo, možete vidjeti ovde, recimo, ovde dosta odbrambenih igrača malo je zaspalo, ne kreću se dovoljno brzo. Taktik AI predlaže mnogim od njih da se kreću daleko brže, da prate svoje napadače bolje. Golmanu su preporučili da ode malo unazad, da bude manje u riziku i tako dalje. Evo jedna druga situacija, opet igrači koji su ovde, neki od njih otišli u skroz nasumičnom smeru koji veze nema kuda idu napadači. Taktik AI predlaže da se oni malo orijentišu bolje i da prate šta napadači rade malo bolje. Opet golmanu je preporučeno da ode malo unazad. Onda ovde imamo dva igrača, ova u sredini plava, koja u originalnoj situaciji M stoje, M se kreće u nekom smeru koji veze nema sa napadačkom strategijom. Taktik AI vrlo agresivno kaže, oni mora da se okrenu i oni mora da prate ove napadače jer su oni jako opasni. I to im daleko povećava šansu za gol. I ova situacija ovde,
da imamo dva vrlo agresivna crvena napadača koji trče u određen prostor i pokušavaju da ga osvoje, a imamo ove plave igrače koji vrlo blagim trkom pokušavaju da ih blokiraju i to nije dovoljno dobro. Opet taktika je kaže, nemaš ti šanse da ovo blokiraš iz ove pozicije, juri više i možda ćeš istići tako. Da malo zaključimo priču, proučavali smo različit skup problema u domenu dinamika kornera. Koristili smo grafovske neuralne mreže i geometriju, geometrijsko duboko učenje, da bolje koristimo podatke koje imamo, kojih nemamo toliko mnogo, samo stotine igara svake sezone. Naš model je i prediktivan, znači predviđa šta se desilo u nekoj situaciji, a i generativan, predviđa sugestije za trenere. I te sugestije su realistične, a takođe i korisne, barem stručnjaci iz Liverpoola kažu da su vrlo korisne, u domenu kornera, gde kao što smo pričali, zapravo možemo taktički da napravimo neku jako dobru intervenciju. Ukratko, nadam se da se slažete sa mnom, imamo sada sistem veštačke inteligencije koji može da asistira u realnom sistemu fudbalskih taktika. U januaru ćemo ići u Liverpool da im pomognemo da ovo zapravo implementiraju u njihovom sistemu i gledat ćemo utakmicu protiv Chelsea, što će biti interesantno takođe. Za kraj, pre nego što završimo predavanje i otvorimo za pitanje, imam jednu važnu objavu da vam prenesem. Možda ste već videli vesti, ako niste, ako vas interesuje veštačka inteligencija, želite da naučite malo više o njoj, Možda su neki od vas čuli za EML, Eastern European Machine Learning Summer School. To je najbolja letnja škola mašinskog učenja za region Istočne Evrope. Kreće se od nule, uče se koncepti od nule. I posle trogodišnjeg truda uspeo sam da nateram ekipu koja ovo organizuje da održi EML u Srbiji. Ona se već godinama održava u raznim zemljama Istočne Evrope. Prvi put sam uspeo da ih ubedim da dođu u Novi Sad na novoosnovani institut za veštačku inteligenciju. I možete vidjeti koje smo predavače već uspeli da dovedemo. Neki od njih su bivši učenici matematičke gimnazije, neki od njih su istaknuti profesori sa Njujorškog univerziteta, sa Oxforda, sa Cambridgea, neki od njih su moje kolege u Google DeepMindu. I svi ovi ljudi su potvrdili, neki od njih iz Amerike, svi su potvrdili dolazak u Novi Sad te nedelje da nam drže predavanja na ove teme. Takođe imamo i jako interesantne radionice, gde to što ste naučili ćete momentalno pretvoriti u kod. Možda neki od vas znate Anastasiju ili Ognjena, oni su bili ne toliko davno učenici naših škola. Ognjen je i dalje u Beogradu, zapravo na univerzitetu, na matematičkom fakultetu. Tako da će biti jako interesantnih radionica koji vode naši učenici iz regiona koji rade u prestižnim firmama ili na prestižnim univerzitetima. Ono što je najvažnije jeste da ne očekuje se da već imate veliko znanje mašinskog učenja da biste se prijavili. Imamo četiri različite putanje kojim se možete prijaviti. Možete ili da uradite neki naučni rad ili da implementirate neki naučni rad od nule ako volite implementaciju, a možete i da čitate neke radove i da pišete sažetak tih radova. Znači, ne gleda se sad koliko ste impresivnu stvar radili, nego kolika je razlika između vašeg početnog nivoa znanja i koliko ste se potrudili da napišete dobru prijavu. Prijave se otvaraju januara sledeće godine i trajaće do marta. Ako vas išta od ovoga zanima, želite još detalja, eml.eu je sajt na kojem možete dobiti sve informacije. I to je to. Hvala puno, nadam se da vam se svidjelo.